početak uradite nešto sa lubenicom. Dobro, unuko. Ne plašite se, sve u redu. Dakle, ovo je višak. A sada, da, tako je. Sad su tu komadići. Dodat ću jagode i želatin. Lubenični žele sa jagodama je gotov. Svaka mi čast. Da vidimo šta je ispalo. O, da, prelepo. Wow! Da vidimo. Pa da, očekivano od bake. Gledajte šta će biti kod mene. Još par minuta, sačekajte. Aha. I seći ću tu, ovdje. Još malo. Gledajte. Ispao je lav. Baš mi se sviđa. A ja imam lubenični žele sa različitim punjenjem. O, sve je tako ukusno, gledajte. O, da. I ja sam genijalna. A ja ću baciti to. Op, uhvatila sam. Ovo je tako ukusno. Žao mi je što se sve završilo. U stvari, da. O, sve sam pojela. Jao, šta sad da radim? Draga, zar si sve pojela? Da, bako, šta da radim? O, Fanta? Baš ti hvala. Čekaj li, šta da radim s ovom Fantom? Nemam ideje. O, Skittles? Hoću još. O, još slatkiša, super. Sipat ću marshmallow, žele bombone i Skittles u lubenicu. Zatim ću sipati pića, da, i sve to promešati. Eto, Bako, hoćeš da probaš moju slatku supu? Daj da vidim. Sad ću probati. Kako slatko. A ja ću servirati svoje kriške sa želeom. Eto, sad je to slatka pizza. Ovo je višak. Hoćete da probate? Pa ne morate. O, šta je to? Nije loše. Naravno, napravio sam pravo remek delo. Dakle, Lilian, probaj. O, kako mnogo svega. Prvo me zanima ovaj koktel. Sad ću probati. O, ovo je tako slatko. Wow, ne mogu da verujem. To je pizza od želea. Šta da probam? Uzet ću ovaj komad i... tako slatko. Odlično, sviđa mi se. Probat ću i ostale komade. Svaki ukus je super. Opa! To je lav. Tako je dobar. A kakav je ukus? O, kako sočni lubenica. Ovo je sigurno moj favorit. Lav je pobedio. Da, ja nisam ni sumnjao svoju pobedu. Hoćete mi spremiti hot dog? Molim vas, gladna sam. O, sve jasno. Ti i jaje će biti moja. A daj mi. Trebaju mi. Sad ću te ja naučiti pameti. Eto ti. Razbit ću jedno jaje, a zatim drugo. A u razbijene jaje ću dodati brašno i umesit ću testo. Šta radite? To je moje. Jel svima jasno? Da, ja sam snažan. Dakle, u brašne ću razbiti 2 jaja. Tako je. Zatim treba umesiti testo. Eto tako, da. Odlično mi ide. Ups. Jao. Tačno, smislila sam. Lepinje za hot dog će biti u obliku kuca. Eto. Ispalo je preslatko, jel da? Sada to treba staviti u rernu. Tako je. Sada mogu malo odremati. Jao, šta je to? Nešto gori. Moj šešir. Kako si smeo?
Bako, šta radite? Gledajte, moja lepinja je savršena. A ne, moja je bolja. Nije, moja je bolja. Moja je bolja. A ne moja. Kako lepo miriše. Kakve lepe lepinje. Bako, čekajte, moram probati. A sada drugu. A znate, bakina lepinja je bolja, da? Sad ću i ja svoju napraviti. Dakle, odseći ću ovdje i ovdje malo. Aha, tako je. Unutra ću ubaciti 2 viršle. Gotovo. A od šargarepe će ispasti odlični točkovi. Vžu! Šta se dešava? Bako, šefe, šta je bilo? Prestanite! Vi ste kao deca. Bako, nastavi da kuvaš. Jel da? Dobro. U kucu ću staviti viršle i dodat ću ukusne soseve. Naravno, neću zaboraviti na sir. Pa, kako vam se čini, jeli? Neću da komentarišem to. Dobro, i ja sam skoro završio. A viršlu u obliku spirale ću staviti u lepinju. Tako je, dodat ću šargarepu, zelenilo sos i prženilu. Tako je, hot dogovi moraju biti vrući. Sa tim će pomoći roštilj. Da, zatvaram i gotovo. Koliko dima. Dobro. Lilian, probaj. Prijatno. Ovdje čak i roštilj. Jahu, koliko dima. Dobro, probat ću. Ukus je očigledno bolji nego izgled. A šta još ima ovdje? Kakvo slatko kuće. Da, ukusno je. Opa, hot dog auto, ozbiljno? Da, to je 100% pobednik. To, hvala, ja sam najbolja. Šta se može napraviti od limuna? Tačno, hoću limunadu. Limunada? Nema problema, unuko. I ja znam od čega da počnem. Dakle, ovi limuni nisu pravi, ubraću sveže. Eto, savršeno. Sada treba iscediti sok. Da. Eto. Zatim ću dodati vodu. I dodati kriške limuna. Nečega nedostaje. Znam. Tačno, ja imam žalfiju. Dodat ću grančicu za lepu boju i prijatan miris. Lepota. Prava domaća limunada. Sviđa mi se. A sa ovim mogu ukrasiti šefa. Lepota. Što? To nije muška stvar. Sad ću vam pokazati kako se pravi najbolja limunada. Gledajte pažljivo. Dakle, treba mi limun. Aha. A zatim divne šljokice. Sipat ću ih na limune. Da. Divno. Zatim ove sjajne limune stavljam u veliku čašu. Tako je. A posle ću dodati žele kockice. A uz pomoć svog saturatora ću moći učiniti običnu vodu gaziranom. Odlično, zatvaram, uključujem i čekam. Mislim da je dovoljno. Eto, moja neverovatna limunada je gotova. Završio sam. Šta on radi? Hvala. Šta je, hoćeš i ti limunadu? Dobro, sad ću ti nasuti. Eto, izvoli, prijatno. Nema na čemu, doviđenja. Šta je? Ups, ostalo mi je sasvim malo za Lilian. Wow, kakve su ovdje limunade? Zašto ovdje prazno? Fuj. Dobro, probat ću prvo ovu limunadu. Super, svidjelo mi se. A šta je ovdje? To je nešto zanimljivo. Limunada sa šljokicama. Ozbiljno? Nevjerovatno. I jedva čekam da probam.
To je jako ukusno! Šefe, ti imaš najbolju limunadu? Čestitam! Da, sve sam Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. A hoću nešto čokoladno? Bit će urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promešati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prospe. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. A moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zalediti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Ja šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomjerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila. Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ne sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? Super. Draga, a šta ti radiš? Šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? I ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? Kakva si ti pametnica. Završili smo. Koliko slatkiša ima ovdje. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. Kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne.
Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da. Ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, Pa šta je opet? jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mlijeko. Kako je teška. Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. Gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Jao! Fuj, to je užasno! Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde! I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, tako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jelo je pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel.
Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se. Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. O da. Posuću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? O, ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Što je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. O da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? O ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli? Dobrodošli u kulinarski izazov. Dakle, prvo želim tortu sa M&M s bombonama. Jeste li spremni? Našla sam. Da vidimo. Da, to mi treba. Prvo ću poređati bombone po bojama. Dakle, plave. Zatim zelene, žute, naranđaste i crvene. Gotovo. A za gornji sloj ću koristiti oblik srca. A šta je ovdje? Sad ću probati. Baš ukusno. Dodat ću celu teglu za unuku. Eto, lepota. A odozgo ću poređati lepe bombone. Divno. Sada treba pažljivo dići kalup. I eto, kakva lepota. Pogledajte kako lepo curi. Deo čokolade se stvrnuo sa bombonama. Odlično. Napravljeno sa ljubavlju. Wow. Dobro, sada ja. Sad će sve biti. Uzet ću žvaku i zalepiti ravne trake po celoj torti. Tako je. Odlično. A odozgo ću sipati čokoladnu nutelu. Da, kako lijepo curi. Gledajte, sve spremno. Oho, cool. Svaka mi čast, jel da, bako? Treba ti još nešto? Što? Je li to za mene? Hvala. Ne, ja ne jedem. Samo sam hteo da napravim leptira. Eto, on će odlično ukrasiti tortu. A uz pomoć slatkiša ću dopuniti svog leptira. Eto, sjajno je ispalo. Što je tamo? Gledajte i učite kako treba. Ja sam već obložio šarenim štanglicama celu tortu. Odozgo ću dodati ukusne M&M's bombone, ali ja neću ih samo sipati. To će biti pravo umetničko delo. Još malo? Da, to je to. Ovo je savremena umetnost. Oho! Unuko, posluži se, draga. Wow, kako
Kako lepe torte! A šta je ovo? Kako se drži to? Ne treba mi, probat ću ovu statu. To je ukusno! Super! A sad čime je sama torta? Sad ću je probati. Wow! Ona je odlična! To je nevjerovatno! Dopalo mi se. Idemo dalje. A sljedeća torta je sa srcem. Srce je ukusno. Sviđa mi se. A kakva je torta? Sad ću i nju probati. Wow! Torta se bukvalno topi ustima. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Ali to još nije sve. Ostala je posljednja torta. Prvo ću probati leptira. Obožavam čokoladu. Leptir je ekstra. A sad je vreme da probam i samu tortu. Baš me zanima kakav je ukus. O, da? Oduševljena sam. Sve je bilo jako ukusno, ali pobedio je Tyler. Da, svaka mi čast, to. A sada želim da probam tortu u stilu Barbie, jel može? Dobro, unuko. Sad ću napraviti sve. Marshmallow, zvuči zanimljivo. Da vidimo. O, tako mekani. Jao. Gledajte. Jao, ti nikad nećeš porasti. Gledaj, zalepit ću marshmallow na tortu. Da, odlično, imam dobru ideju. Prvo ću sipati Nutellu na suknju. Tako je, ekstra. A zatim ću staviti marshmallow. Eto. I još. I još. Da. Šta, čekajte, nema više. O, šteta. A, tačno. Ostalo mi je u ustima par komada. Jao, fuj. Dragi, nemoj. Uzmi bolje moj marshmallow. A ja ću zalepiti šareni marshmallow. Eto. Ispalo jako slatko. A zatim ću dodati srca. I moje lepo odelo je spremno. Gledajte, šefe. Nije loše. A meni će trebati rukavice. Uzimam marshmallow i dodajem zelenu jestivu boju. Ostalo je sve dobro promešati. To je to. Testo je gotovo. Razvući ću ga i napraviti novu haljinu za lutku. Da. Suknja je tu. Zatim ću staviti kaiš i topić. Eto. Uz pomoć lopatice ću ukrasiti našu haljinu. Dodat ću par detalja i lepe šare. Divno. A sada treba zalepiti cvetiće. Eto, moj Barbie u zelenoj haljini je spremna. Mala, jesi li spremna da probaš naše torte? Prijatno! Wow, kakva lepota! Prvo ću probati tortu kuvara, da! Ukus marshmallowa. Predobro! Oduševljena sam. A sljedeće na redu neka bude ova torta. Izgleda jako slatko. Wow! I ukus je super! Da! To je neverovatno! I na kraju torta od Tylera. Da, dopada mi se. Obožavam marshmallow. Dakle, koju tortu odabrati? Mnogo je teško odlučiti. Dakle, tako, pobeda je tvoje, čestitam. O, hvala, unuko. Baš mi je drago. I na kraju želim da probam tortu sa čokoladnim štapićama. Naravno, draga, može. Evo čokoladnih štapića. Uzet ću jedan. Cool. I drugi. Borba? Da,
Eto ti! Ha, ja sam pobedila, a ti si razoružan. Ovo je neki vrtić. Ja već počinjem da ukrašavam tortu. Pažljivo ću rasporediti roze štapiće po celoj torti. Tako je. Sad je red na slatke konfete. Evo ih. Ja moram pobediti ovo rundi. Što više, bolje. Super. Ne, nisam preterao, taman je. I vezat ću mašnicu. Eto, sad moje torte izgleda kao poklon. Bako, ustajte. A šta? Ne spavam, skupljam snagu. Gotovo. I udarat! Ja! Eto. I sad ću kratkim štapićima ukrasiti celu tortu. A u sredinu ću dodati mrvice i poređati čokoladne jaja. Evo ih. Jedno, drugo i treće. Preslatko. A moje torta liči na pravo gnezdo za ptičice. Slatko. Hej, skloni ruke. Hajde sada ti. Dobro. Ja ću vrh torte ukrasiti čokoladnim kremom uz pomoć poslastičarske kese. Također ću dodati krem sa strana. Da. Ispadaju baš lepe šare, jel da? U sredinu ću staviti njušku ježa, a čokoladni štapići će služiti kao iglice. Eto. Moj čokoladni jež je spreman. Pa mala, hoćeš li da probaš? Wow, kakva lepota! Dakle, probat ću prvo ježa. Wow, ovo je jako ukusno. Zadovoljna sam. Sljedeće, torta u obliku gnezda. Wow, to je prosto odlično. Baš mi se sviđa ukus. I na kraju, poklon tortica. Takvu još nikad nisam vidjela. Neverovatno koliko konfeta. Probat ću. Štapići su ekstra. I torta je dobra. 100% ova torta je pobedila. Rešeno. Da, znao sam, ja sam najbolji. Obožavam da se igram s lutkama pored bazena. To je tako zabavno. Sad će stvar skočiti u bazen. O ne, sva sam mokra. Zbog tebe. Barbie, kako si se usudila da baciš stvar? Jesi li potpuno izgubila strah? Sad ću da upotrebim svoj napitak. On će odmah pokvariti vodu u tvom bazenu. Gledaj. Tvoja lutka će pobeći kada ovo vidi. Tako je. Šta? O ne! Moja Barbie! Jadna! Jel sve u redu sa tobom? Joj, samo nemoj da plačeš, draga. Wednesday! Kako si ti zla? Hvala na komplimentu. Dakle, vreme je da ukrasim svoj bazen. Uzimam crni papir i makaze. Sečem list papira na sitne kvadratiće. A sada lepim zavicu u šahovskom rasporedu. Tako je. Ali ivice na mojoj polovini bazena će biti roze. Kako divno. Šta je sljedeće? Tačno. Treba staviti tobogan. A u bazen ću ubaciti loptu i krug. Wednesday, šta je to? Joj! Ovo je moj ekstremni tobogan. U obliku zmije. Odlično rešenje. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti krug. Stvar. Baci u bazen još i loptu. Hvala. Ispalo je super. Sada moja lutka može da pliva u bazenu. Pazi, Barbie. Hajde. Bravo. O ne, samo ne to. Stvar. Hoćeš da se malo zabaviš u bazenu? Idi. Wednesday, ti i ja smo napravile divan bazen.
Ali to nije dovoljno. Stvar, donesi mi vatru. Savršeno. Sad ću je upaliti. Kakav lep plamen. Stavit ću pored neke fotelje. A tu će biti užasna kolica sa paučinom i paucima. Rasporedit ću ovdje jabuke u karameli, pića i kokice. Tu ću staviti par fenjera. Oni će dati mračno osvetljenje. Tako je. Imam odličnu crnu žvaku. Sad ću da je razvučem. Tako je, to nije teško. Odlično mi ide. A sad ću iseći pravougaonik. Ukrašavam lobanjom i kostima. Gotovo. Ukrasit ću dvorište bazena nadgrobnim spomenicima. Sad ovo izgleda tako jezivo. Kakav užas! Ja imam mnogo bolju ideju. Uzimam roštilj. Svi vole da posle bazena lepo jedu. A posle treba odmoriti. Zato ću staviti ležaljku, rasporedit ću pića i stavit ću prelepu roze palmu. Tu će biti kolica sa slatkišima. Prelepo! Sada uzimam moju lutku, stavljam je u ruke lopaticu i treba okrenuti pljeskavice. One su već gotove. Tako je, naš burger je gotov. Ispalo je slatko, prijetno. Moja lutka je odlučila da pojede prženi marshmallow. Stvar, ti znaš moćno da se pojaviš. A šta je ovo? Balončići od sapunice? Odvratno. Ne, to je lepo. Jako je zabavno pucati. Stavit ću ovdje cvjetić. Želim da ovdje uvek budu balončići od sapunice. A ovdje moram hitno staviti travnjak. Tako je. Hajde da napravimo ovdje fotozonu. Stavit ću školjku, par drveća. Tu ću staviti stativ sa telefonom da bismo snimali zabavne tiktokove. A ja sam odlučila da stavim ovdje kotao sa napitkom. Neka se kuva. Ova flaša mi više ne treba. Ali zato tačno znam da se može napraviti igralište za odbojku. Stvar obožava da igra odbojku. Tako je. Svaka čast. Ovdje neka stoji zmija. Joj. I za malo da zaboravim na ogradu. Kako je užasna! Moje će biti roze. Ne želim da na mojoj polovini bazena bude ništa crno. Postavit ću potpuno roze ogradu i ukrasit ću je cvećem. A ja ću imati crnu ogradu sa oštrim šipcima. Da sigurno niko ne uđe. Ukrasit ću paučinom. Gde je nastala stvar? O ne! Stvar! Ne diraj moju ogradu! Ti ćeš je slomiti! Odlazi! Sada nemam deo ograde. Dobro, stavit ću ovdje slatko srce od cveća. Odlično izgleda. A gde je moja Barbie? O ne! Kakvi užasni pauci! I koliko ih samo ima? Ne! Napali su me! Gde me to vučete? Pustite me! Kakav užas! Lutko moje, šta su ti uradili? Jadno! Wednesday, šta radiš? Ko bi znao da je tvoja lutka takva kukavica? Moja lutka obožava pauke. Stvar, igrajte odbojku. Moja lutka će sada snimati klipove na svoje društvene mreže. Wow, super! Svi je obožavaju, to je tako slatko. Mi vas volimo, pratioci. Da? Tačno, moje lutki trebaju drugarice, neka se zajedno zabavljaju. Super! Stvar! Hoćeš i ti sa nama? A mi imamo roze žurku. Drži roze detalj i idi da se zabavljaš. To je cool! Vaša žurka je tako zabavna. Pa šta, moja lutka također ima drugarice. One su došle da se zabavljaju sa njom pored bazena. Da, super. Stvar, a šta ti radiš tamo? Šta? Izdao si nas zbog par koktela i roze ležaljke. Sve je jasno. Wednesday,
Hoćeš li gumenu bombonu? Bombonu, to volim. Hvala, Barbie. Dobro, ako hoćeš, možemo da dođemo kod tvoje lutke u goste. Zabavit ćemo se zajedno. Zaista, to je odlično. A mene uvek zanimalo da sedim na tvojoj polovini. Onda će moja lutka doći kod tebe u goste. Wow, kod tebe je baš moćno. O, znaš šta, došla mi ideja. Hajde da snimimo zajedno trend. Wow, kako super plešete. Vaš ples je tako zarazan. Ne mogu da odolim. O, da. Super. Slažem se. Ja želim da plešem. A to nije tako loše. Čak i zabavno. Barbie, hajde da plešemo zajedno. Ja sam čekala ovu rečenicu ceo život. Naravno, hajde. Ti i ja smo odličan tim. Napravili smo neverovatne bazene za naše lutke. Ispale su tako dobre. Da, potpuno se slažem. Naše ideje su uvek najjače. Potrudile smo se da ih uradimo prema našim stilovima i ispalo je realno dobro. Sumorna gotika kod mene i roza nežnost kod Barbie. Sada napišite u komentarima čiji bazen vam se više sviđa. Wednesday ili Barbie. Pogledajte još jednom i izaberite šta je bolje. Wow, kakva ogromna torta! Da, super. A evo prvih slatkiša za dekor. Ja sam dobila džem od jagode, znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično. Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu i ježim se od pogleda na nju. Ne boj se, kukavica, ja ću početi prva. A brzo ćeš sve zaboraviti kada vidiš kako sjajno izgledaju moji kinderi na ovoj torti. Oni su poput kula na dvorcu, a najveće jaje postaće njegov glavni ukras. Pogledajte, imam još jedno jaje. Poješću ga. Wow, nećete verovati šta se nalazi unutra. To su šarene konfete. Čekajte, ako su u ovom jajetu konfete, to znači da ih može biti u svakom. Da, bila sam u pravu. To je neverovatno. Super, mogu li ja biti sledeća? Ne volim baš sir, pogotovo bez burgera, ali od ovog komada mogu napraviti bilo šta kao od plastelina. A gledajte, sad ću napraviti prelepu suknju za moju barbiku. O, da, lepota. Ostalo još malo. Da, odlično mi ide. To je to. Kako vam se čini? Meni se baš dopada. Wow, svaka čast, Miley. Ti imaš zlatne ruke. Hvala, jedva čekam da probam moju tortu. Ne znam da li će mi se svidjeti ova sirna torta, ali sad ću je probati. Super je! Moram probati još. Izgleda da joj se sviđa. Da, to je prelepo. Wendy, ti si sledeća, hajde. Jao, dobro, samo znam da su ove bombone toliko kisele da ih nije moguće dugo držati u ustima. Zato ću prvo liznuti jednu bombonu. Jao, kako kiselo! Imam sjajnu ideju. Ako otopim sve ove bombone fenom, mogu preliti tortu i dobiti veoma lep efekat. Samo što ne znam kakav će biti ukus, ali o tome ću razmisliti kasnije. Odlično! Sad mi treba providna folija da prelijem bombone u nju. Evo je. Odlično! Sad ću sipati ovu tečnost unutra. Da, tako je. Odlično mi ide. Dakle, jeste li spremni za predstavu? Onda idemo. O, da, to je prelepo. Pogledajte kakvu sjajnu haljinu ima moja barbika. Mogu se kladiti da će biti najlepša devojka na zabavi. O, da, šta mislite? Cool. A zar nisi zaboravila da trebaš pojesti tu tortu? Jao, tačno, što si me podsjetila? O, ne. Ovo je prekiselo. O ne,
ispašće mi oči od kiseline. I to se dešava? Zanimljivo šta nas ovog puta čeka. Wow, dobila sam Huba Buba žvaku. Cool. A kod mene je Nutella, super! Želite da ukrasim tortu ljutim čipsom Doritos? Stvarno? Onda mislim da niko neće biti protiv ako ja krenem. Kakav miris! Jao, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ali ne želim ga sipati preko torte. Imam bolju ideju. Treba će mi što više popitova da smrznem u njima Nutellu i napravim cool figurice. A vi ćete se oduševiti kada vidite šta ću napraviti. O, da, odlično mi ide. Sad ljubičasta, a žuta i zelena. Odlično, skoro sam završila. Samo još da se čokolada stvrdne, treba malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, kakvo slatko srce! Pogledajte, devojke! Hej, devojke! Izgleda da su zaspale dok su čekale mene. Dosta spavanja. Hej, probudite se odmah. Wow, sjajno! Meni ostaje samo da ukrasim tortu ovim čokoladnim štapićima i staviti dugo odozgo. O, da, to je prelepo. Samo još nedostaje jednorog i druge slatke detalje. Da, i obavezno srce. Pogledajte, devojke. Wow, fantastično! Potpuno se slažem. Jedva čekam da probam to. O, da. To je predobro. Oduševljena sam. Sad je moj red, jeli? Odlično, počinjem. Toliko dugo nisam jela žvaku Huba Buba da sam zaboravila kako miriše. Ona je mekana, baš kao plastelin. O, ideja. Treba uzeti oklagiju i razvaljati žvaku ovako. Da, ja sam majstor u tome. To nije baš lako, ali odlično mi ide. To je to. Dobila sam listić od žvake. Zatim treba iseći tortu nožem da dobije pravi oblik. Jeste shvatili šta sam zamislila? Ne verujem. Kladim se da grešite. Sad ću napraviti tortu u obliku duha. Samo još da dodam oči i slatku mašnicu da se vidi da je to devojčica. Eto, kako vam se čini? Mislim da je to preslatko. Wow, baš nam se sviđa tvoja torta. Hoćeš već da isečeš? Da, vreme. Jao, ovo mi je prvi put da jedem tortu sa žvakom. Baš me zanima kakav će biti ukus. To je ukusno. A može i da se napravi balon. Ekstra. Wow, kakav veliki balon. Da li mislite isto što i ja? Da, sad ću ga probušiti. Moje lice. Sad i sama ličiš na duha. Bu! Jedi svoj čips, šalivdžio. Tačno, toliko sam se zanela da sam potpuno zaboravila na svoj super ljuti čips. Jao, kako je ljuto! Jeste li vidjeli to? Čips je upao tačno u sredinu, baš cool. Mislim da znam kako da ukrasim tortu. Eto, sad moja torta liči na ježa i izgleda veoma zabavno, zar ne? Meni se baš sviđa. Ali ipak nešto nedostaje. Znam, med. On će mi pomoći da spojim čips i da napravim pakovanje od čipsa koje visi u vazduhu. Gledajte, to će biti jako dobro. Još malo. Eto, skoro sam završila. Pogledajte, devojke. Zar to nije genijalno? Kako vam se čini? Ja smatram da je to pravo remek-delo. Odlično. Evo ti nož. Hajde, jedi. Ne, samo ne to. Uopšte ne želim da jedem. Dobro, sad ću odseći komad. Nadam se da neće biti požara.
Jao, plašim se. Znate, to nije loše. Meni se baš sviđa. Ova torta je prilično ukusna. Samo što je vrlo ljuta. O, ne. Osjećam požar unutra. Devojke, gorim. To je bilo strašno. Ja sam u redu, ali torti je došao kraj. Ajoj. Šta sad? Pa dobro, to je bilo smešno. Wow, kakve lepe torte. Sa čim ćemo ih ukrašavati? Ja sam dobila džem od jagode. Znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Cool! Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično! Šta? Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu. Ne brini, ja ću da počnem. O, da, kinderi će odlično izgledati na ovoj torti. Wow, to je prelepo. Moja torta će biti najlepša. Ostalo mi još jedno jaje. Dobro, sad ću ga pojesti. Šta? Devojke, nećete verovati. Unutra su slatke konfete. To znači da su i u velikom jajetu konfete. Da, bila sam u pravu. Cool. O, da, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Želim da sipam sve konfete na svoju tortu. Ma šta da radim s ovim? Ideja? Mogu ih koristiti za ukrašavanje slojeva torte. To će biti veoma lepo i simetrično. To je to. Šta kažete, devojke? Hoćeš da ti dam nož? Neka hvala. A Wendy, nož mi uopšte ne treba. Želim da jedem tortu rukama jer je tako mnogo brže i lakše. Pa dobro, a mogu li ja biti sljedeća? Jedva čekam da probam moj džem od jagoda. To jest, jedva čekam da ukrasim tortu sa njim. Jagode je moje omiljeno voće. Zato je neću žaliti za svoju tortu. Krenut ću od gornjeg sloja, a zatim ću dodati još džema. Ne, stavljati po jednu jagodu na tortu je previše dugo. Imam bolju ideju kako brzo ukrasiti tortu. Sipat ću svu teglu. Wow! Jao, samo ne to. Tegla mi je ispala iz ruku i upropastila tortu. Ali to znači da je više ne moram ukrašavati, već mogu početi da jedem. O, da, blago meni. Uzet ću što više džema i probati. Wow, devojke, to je nerealno. Ja sam prezadovoljna. Pa dobro. Čini se da je sada moj red. O, baš ne želim da diram ovu hobotnicu, a kamoli da je jedem. Dobro, znam da ću morati nešto da smislim i već imam ideju. Mogu omotati tortu njenim pipcima. Znam da ova ideja zvuči jezivo, ali šta da se radi? Zato ću imati jezivu tortu koja će privući sve poglede i nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Nedostaje samo jednog, vatre. Ako ispečem krajeve, dobit ću lep uzorak. Pogledajte kako vam se dopada moj novi dizajn s pipcima. Sada moja torta liči na ogromno čudovište poput krakena iz Pirata sa Kariba. Fali još samo par brodova. O da, svaka mi čast. Zaista sam oduševljena. Wow, devojke, pogledajte ovo. Wow, odlično. A ne želiš li je probati? Jao, tačno. Toliko sam se zanela da sam zaboravila na sve ostalo. Jao, kada vidim ovu tortu nije mi dobro. Nikada nisam probala tortu sa hobotnicom. Dobro, baš me zanima kakva će to biti kombinacija. Nije loše. Da, čak mi se dopada. Cool. Devojke, hoćete malo? Neka hvala. Dobro, kako god. Sama ću se pojesti. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile testo da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam.
Dodat ću testo i jastivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati marshmallow i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svidjeli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću i ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno treba da paziš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali i ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj i uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti, bako gledaj, i ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne smiješ da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mija. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow, Mija zna tajnu poznatog zlatnog odrezka od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga taj poznati zlatni odrezak. Pitam se hoće li se svidjeti devojčici. Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled. Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću, i ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodat ću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji je dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god!
Samo pogledaj ovo. Nevjerovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. O, bako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svidjeti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Nevjerovatno ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica je krosan. O, bako, pa vi ste iz Francuske. Znate li kako se prave krosani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za krosane. Samo ostaje da ih stavim u rerno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan onda drugi i ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zahleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept krosana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato djevojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatraju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Ja neću uspjeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodat ću Nutellu. O da, obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim krosane. Kako su divne i rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanio Nutellom da su krosani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne krosane? Još i sa mirisom paljevine. Ne brini, unuče, uspjećeš drugi put. Krosani su se ispekli, došlo je vrijeme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv rez i mogu da zalim domaći skuvani krem. Dodat ću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli krosani od brata izgleda užasno. Ne bih trebala da ih proba. Krosani od bake su tako ukusni i slatki. A veoma su se svidjeli našoj djevojčici. Wow, nevjerovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, krosani od šefa zauzimaju prvo mjesto.